Uprkos pandemiji koronavirusa i ove godine biće održana tradicionalna biciklistička trka Beograd-Banja Luka i to zahvaljujući imunizaciji učesnika ove mnogima omiljene sportske manifestacije. Na vakcinalnom punktu Beogradski sajam vakcinisano je 30 biciklista, kaže zamenik gradonačelnika Goran Vesić i dodaje da je u planu da se narednih dana vakciniše još njih nekoliko desetina. Vi znate da Beograd organizuje mnogo sportskih događaja i velikih evropskih i svetskih takmičenja, ali nama je biciklistička trka Beograd-Banja Luka na neki način najdrža, nam poveze jedan narod i dva bratska grada. I prošle godine smo održali tu trku, iako je bila pandemija i nije bila vakcina, jer biciklizam je takav sport da je, kako da kažem, veoma teško da nema kontakta fizičkog između učesnika i zaraza, opasnost od zaraze je svedena zaista na teoriju, na minimum. Ove godine imamo vakcina, tako da je moja ponuda bila biciklističkim savezima Republike Srpske Srbije da se vakcinišu svi učesnici i danas ovde biciklisti iz Republike Srpske, iz Republike Srbije i Severne Makedonije. Ovim postupkom pokazujemo da smo zemlja koja ima dovoljno vakcina ne samo za svoje građane, već i za susete iz regiona. U Beogradu se do sada vakcinisalo skoro 495.000 sugrađana, napominje Vesić, i dodaje, a to znači da je svaki treći žitelj prestonice vakcinisan, a svaki četvrti revakcinisan. Populacija među 65 i 74 godine, mi smo zaključili sa jučerašnjim danom vakcinisali preko 65% ljudi. To znači da od 1000 građanki i građana koji su stariji od 65 godina, mi smo vakcinisali 650, što je zaista velika pobeda. I moja molba i moj poziv svim građankama i građanima Beograda da nastavimo sa vakcinacijom, jer vidite kako u Beogradu pada broj zaraženih. Mi smo juče imali 770, skoro 20% manje nego prekjuče, već treći dan za redom imamo manje od 1000 zaraženih. I to pokazuje direktnu vezu između vakcinacije i broja zaraženih. I to pokazuje da ako nastavimo s ovim tempom da se vakcinišemo, a Beograd je najbolji u Srbiji, mi ćemo prvi izaći iz krize i vratit ćemo se normalno u životu. Vesić kaže da se u hali 11 vrši vakcinacija i revakcinacija Sinopharm vakcinom, dok se u hali 3 sugrađani imunizuju Pfizerovom vakcinom. Svaki dan, ističe Vesić, kroz obe hale prođe i vakciniše se više od 5000 ljudi.